nekako me je sećanje povuklo od samoga rođenja. Sećam se mraka, možda se u stvari i ne sećam mraka, možda to nije sećanje, ali prvo sećanje koje sam imao kada sam iz zemlje potekao. Sećam se da sam u travi bio. Trava me okruživala sa svih strana. Mekana i divna. U njoj sam našao blagodat gledajući, ležeći. Rastao sam otprilike koliko je ta trava bila. No, puzio sam kao i svi. Kada čovjek puzi, on ne može da gleda gore u nebo, nego gleda dole u zemlju, eventualno ispred sebe. Ali govorili su mi da to tako treba. Da čovjek i treba da hoda na kolenima i po travi, ne gledajući gore, već gledajući dole. Nekako sam pokušao to da radim, ali mi se činilo da to nije bilo to. Gledao sam u lica tih ljudi koji su me okruživali i video sam da su njihova lica skrivena iza maski koji stavljaju svako jutro i naveče skidaju. Imali su za svaku namenu po jednu masku. Neki toliko dugo masku nisu skidali da su se srodili sa njom. Vrlo brzo sam shvatio da je u stvari ta maskarada napravljena samo da bi sakrila njihovu bezličnost. I da je to sve što oni imaju da ponude. No ja nisam uspeo da nađem nekoga ko će meni pokazati pravi put. Jednoga dana, dok sam ja tako puzio po travi, ispred mene stvorila se jedna osoba koje sam ja samo mogao noge da vidim. Pružio je svoju ruku taj neko i rekao mi ustani. Ja sam rekao ali kako? On je rekao daj mi ruku i podigni se sa kolena na stopala. Ja sam probao kao nesigurno dete kada uči da hoda i s par puta uspeo sam da stanem, da se ispravim, da se protegnem. U tom trenutku video sam život oko sebe, video sam pravu sliku livade na kojoj sam nastao. Video sam ono što treba, ali ono što je najbitnije, video sam onoga koji me je podigao iz korova da ne ležim u njemu. No, na njemu nije bilo ni traga od laži. Za razliku od drugih praznih koji su svoju bezličnost krili iza maski, tuđeg lika, života ili dela, video sam ispred mene je stojao onaj koji svoju punoću krije od mene u ogledalu tela svog ili mog. Ja sam se začudio i pitao sam ga zašto mi ne otkriješ celog sebe, kao da je zadržavao sunce da ne sija. On mi je rekao, za tvoje dobro ja ti sebe ne mogu pokazati, ali ću ti polako sebe otkrivati.
kako budeš otkrivao sebe, tako ćeš otkrivati i mene. Prihvatio sam vođstvo i zamolio sam ga od sada pa nadalje da me vodi. Rekao je da se zove moje spasenje, da se zove Hristos. Poverao sam mu zato što u njemu nisam video laži. Nisam video bezličnost, već sam video lik svoj i njegov. On me je učio da hodam. Ja sam hodao, pa sam padao, pa sam hodao, pa sam padao. Toliko puta da sam sad bio izranjavan. Kolena su me bolela više od padanja nego od puzanja. Ali on mi je rekao da to tako treba. Da čovjek treba u životu da padne, da bi znao da hoda. Sve što sam više hodao, bio sam sigurniji. U početku sam se bojao padanja i zato sam sve više stojao u mestu, ali nekako me on gurao. I onda je rekao, ajde, pokreni se, pomeri se. I onda me gurne i ja padnem. Ja kažem, pa što si me gurnuo? Pa što se nisi pokrenuo? I ja onda tako, kad me on gurne, ja korak. On me gurne, ja korak. I tako sam počeo da hodam, onda posle vidiš, nisam čekao da me on gura, nego sam sam išao. Sam sam hodao. Nekad nemoj ti da me guraš, sam ću. I tako ja hodao. Padao sam i tad, kad sam naučio da hodam, ali vrlo brzo sam se dizao. Bio sam utreniran i u padanju i u dizanju. I onda, odjedanput, kad sam naučio da hodam, trčanje mi nije bilo problem. I ja kažem, vidi, Gospode, ja trčim, ako sine, samo ti trči. A pazi da se ne sapleteš. On će da me uči. Pa vidi kako trčim, pa nema ne brži niko od mene. Pa se sapletemo neki kamen, pa padnem, pa se razbucam više i jače no što sam ikada pre, dok sam i puzao i hodao zajedno. Svo to vreme. Pa onako, sa čvorugom na glavi, ustajem se, češem se, pa se okrećem pa njemu, a on kao pravio se da nije video. A ja nastavljam opet. Pa begaj. I tako sam ja kroz taj život išao, kroz tu travu, jel? Onda dođem kod njega i kažem ja njemu, rekao, ajde da ti me naučiš dalje. Nisi, kaže, ti to savladao. Kako nisam? Pa znam sve što treba da radim. Ne, još ti hodaj. Iskren da budem, osjećao sam se zapostavljeno, kada me ostavio nekako samom sebi tamo da se brinem. Nije dolazio dugo vremena do mene, a ja bi seo, umoran od hodanja i od trčanja. A on priđe pa kaže, hodaš li ti to? Hodam, kako ne hodam, nego samo sam malo seo da žuljeve odmorim. Kako da odmoriš žuljeve? Žuljevi su neumorni. Žuljevi ne mogu da se umore. Žuljaj. Šta ćeš? Žuljaj. I tako sam ti ja žuljao dok žuljevi nisu stvrdnuli. Sad kad su stvrdnuli, kad se uvatila debela kora, što od padanja, što od trčanja, što od trave, kamenja. Nisam čoveče, nisam ni trčao sam bre, leteo. Preskakao sam kamenje, preskakao sam sve. To za mene nije bilo prepreke u životu. Jer me taj Gospod, koji sebe Hristosom zove, nauči samo tako. Dođe on kod mene jedan dan. Kaže meni ovako. Dođi sad ovamo. Sad ću da te učim dalje. A ja oduševljen. Jedva sam čekao da me nauči
drugu lekciju. Ta livada na kojoj sam ja bio bila onako velika, prostrana, ali na obodima ivicama te livade bilo je trnje. Dovede on mene do trnja i kaže, vidiš li ti ovo? Ko vidim, šta je to? To je trnje. A zašto kaže da je trnje? Pa vidiš koliko trnove ima. Ogromno, veliko. Pa znaš šta je iz ovog trnja? Ne znam. A nećeš ni da znaš. Dok ne prođeš kroz trnje. Gde bre da prođem bre? Prođi kroz trnje. I ja tamo ne ulazim. Hvala lepo. Neka ja ću ovde mi je lepo na ovu travu. Još da idem u to trnje, još mi to treba u životu. On mene gurno. Zveknu on mene ono trnje, ja ulete ono trnje. Brate mili, ono bode. Ono bode, ono boli. Ono grebe. I ja bre krvarim. Šta ćeš? Dokle ću, kažem ja, da čučim ovo trnju, kaže, neka te još malo. Bio ja tamo u tom trnju, pa ne možda se namestiš. Pa kako legne, tako te neki propode, pa kako se namestiš na drugu stranu, taman nađeš položaj u trne, ti noga malo je pomeriš, eto opet trn. I tako sam ja bio u tom trnju i kaže meni, aj sad izađi. Da mi on ruku, nisam mogao sam, ne možeš sam da izađeš iz tog trna. Samo on može da ti šupa. I on mene podigne. Ja kažem, Gospode, vidi kakav sam krvav. Sad sam se izranjavao. Šta da radim sad? I kaže, uzmi sada lišće od tog trnja i stavi na te rane i zarašće. Uzmem ja to lišće, svuda po ranama stavim, kad rane nestanu. Ostanu ožiljci, ali rane nestanu. Nekad su nestali ožiljci, nisu bili. Nekad je to bila rana koja je teško zarastala, a bilo je i živih rana koje bole, koje ne zarastu nikad. Pustio on mene malo da se odmorim, pa posle nekog vremena dođe on opet kod mene i kaže, ajde opet u trnje. Pa bre, bio sam tamo, što me teraš opet? Ajde. I tako on mene guro, pa me vadio, pa me čupo, pa me guro, pa me vadio, pa me čupo. Kad se on sledeći put pojavio, rekao, da, znam, idem u trnje. On priđe meni da me gura, nemoj da me guraš, sam ću, bolje no što ćeš ti, bolje ja no ti. Ripim ja u ono trnje, vrisnem, viknem, kažem ja, Gospode bre, a što to? Kaže, sine, pa to ti je stradanje. Moraš da stradaš. A zašto? Samo nemoj mi kaže da očvrsnem. Zar me nije padanje očvrstilo? Ne. Padanje te jeste naučilo da hodaš, da ne puziš. Jer oni koji nemaju kičmu, oni puze. Oni gmižu. A ti imaš kičmu, tebe je kičma bolela dok si puzao, nisi stvoren za da puziš. Ti mora da odaš. Sad si naučio da odaš, a sad idemo dalje, učim te veće lekcije. Pa ja sam mislio, kažem ja njemu, ako se ja družim s tobom, da će meni bolje da bude. A ja od kako sam te upoznao, jesi ti mene, druže, naučio da hodam, ali ja sam sad izranjavan, sad sam krvav, sad si me baci u trnje ovde. Pa me vadiš, pa me vrćeš, pa me bacaš, pa me guraš. Što to? Pa sad sam ti rekao, moraš da stradaš. Da, dobro. Ništa to meni jasno nije bilo zašto ja moram da stradam i zašto on mene gura, ali nije on mene ličio na sadistu.
Niti sam ja bio mazohista, čim sam se bunio. Ali, tako je on rekao. Jel' tako? Tako, idemo dalje. Izvuče on mene iz trnja, odmorih se ja malo, pokrpi one rane. Nije se pojavljivo neko vreme, ja stoje tu na livadi, on dolazi, ja kažem, znam gospode, evo idem u trnju, on kaže nek, dosta je bilo trnja. Uvati on mene za rame i kaže, gledaj tamo pod ono brdo. Pogledam ja pod ono brdo, a tamo jazbina. On kaže, čuvaj se one jazbine i čuvaj se mraka, jer će po noći, po mraku, neprijatelj doći. Beži i uči kako sam te ja, radi kako sam te ja naučio. Dođe noć, kad krenu mesečina sija, vidi se, otvori se ona vrata, otvoriše se ispod one planine, kad poizletaše zveri odatle, ja se uvati za glavu, pa gledam, pa očima ne mogu da vidim. 7 velikih, a malih broja se ne zna. Jedan je bio debeo, ogroman, stomačinu neku rastego, usta na stomaku, proždire sve ispred sebe. Jedan imao duge ruke, oči ni jedan imali nisu. Neki imao nos veliki, tako, svakakve su zveri tu bile. 7 smrtnih zveri. Da vam kažem da je na njivi toj livadi bilo još ljudi koji su stojali, koje je tako Gospod podučavao. Ode jednog do drugog do trećeg, pa se vrati u travu, pa pokuša nekog da podigne, pa tako sve nas je obilazio. Sve nas je kao svaki cvet u bašti zalivao. Kad one zveri posrnuše na nas, a mi se razletesmo po nolivače, pa beži. Oni te jure, oni mene u ćošak sateraju, ja šta ću, deću, pa u trnje. Skočim u trnje. A oni vide da sam ja skočio u trnje, pa neće tamo, pa se okrenu. Pa vataju druge. A ovi drugari moji stoje tamo, pa dođeše do mene, ja kažem, ljudi, bežite u trnje, sakrivajte se vamo, neće vam ništa. A oni vidiš ono trnje, pa neće da uđu u trnje. Kaže, beži bre si, kaže, normalan. Rekao, rastrgnut ćete zveri, neka, kaže, ću da pobegnem. I tako, umesto da se žrtvom svojom odbrane od demona svojih, da se žrtvuju, da prihvate stradanje, oni brže bolje pobegoše, a zveri ih pratiše, a oni se umoriše, ne možeš ti da bežiš dok hoćeš. Pa dođu do kraja jednog, vide trnje, pa se vrate nazad, pa vide trnje. A ove zveri krenuli pa uzjahale, jednog po jednog. Postali su robovi tih zveri. Na leđima su im toliko dugo stojali tih 7 smrtnih grehova, da su postali jedno sa njima. Hodali su oni, ali to više ne beše oni. Što si duže tu zver na sebi nosio, to si više ti i ona postajala. Pa nisi bio više bogo čovek, no si bio čovek zver, čovek demon, čovek greh, koji sve trsiš ispred sebe. Pa ti ona tako priča kako će ti bolje u životu biti ako slušaš.
Dođe jutro, zveri se povukoše, ja izađu iz trnja. Dođe Gospod i kaže, kako je bilo? Rekao, bre, ovi me pojuriše i ja uskočio u trnje. Kaže on, dobro si uradio. A što si, kaže, uskočio u trnje? Pa da se spasem. Navikao sam na stradanje i nije me sad toliko bolelo. A znam da se lečim. Vidiš, isto trnje koje te u životu žulja, isto te i leči. Možda sad boli, ali kasnije će te izlečiti. Znate šta je najzanimljivije u svemu tome? Kad sam bio u trnju, nisam razmišljao o boli trenutno i da me sad to boli, jer sam znao da će uskoro to da prestane, da će doći Gospod i da će me isceliti. Dakle, moj očaj u tom stradanju nije bio večan, jer sam znao da sledi nagrada, isceljenje i iskupljenje. A onda kad bi me on izvadio i izlečio, ja nisam bio presrećan, zato što sam izašao iz tog trnja i zato što sam isceljen, jer sam znao da će opet da dođe da me gurne. I tako, na taj način, ja sam naučio jednu jako bitnu lekciju, koju nas eto kao deca niko nije naučio, a to je da kontrolišemo svoje emocije. Ni u žalosti, ni u radosti, da ne budeš u potpunosti unižen ili ushićen. Da budeš smiren u svojoj emociji. Smiren u stradanju i smiren u sreći. Ja to nisam znao da je to tako treba. Niko meni nije rekao da ja kontrolišem svoje emocije. A kad sam video kako onaj demon besa ne kontroliše, onda se uplaši pa shvati da sam ja u par puta ko da sam bio on. Tako, ja bežah zverima, nekad su me dokačile, nekad su me ugrizle, zarazile, ja se lečio posle opet stradanjem u ime Božije, žrtvovao sam se, amputirao sam te delove svoga tela koji su na neki način u meni stvarali tu gangrenu i tako sam se isceljivao. No, šta je posle bilo? Dođe Gospod i kaže meni, dođi ovamo, stani na sred livade. Stanem ja, a on uhvati i posadi me na sred livade. Kaže on, tu budi, tu pusti svoj koren. Tu pusti, kaže, svoj koren. Pa zašto baš tu, Gospode, kažem ja njemu, on kaže, zato što sam te ja tu namenio da budeš. Tu budi. Tu pusti svoj koren i pi iz te zemlje. A ja, mlad, stado, pa pusti koren u zemlju, a žile duboko odoše, stablo se uzvi, krošnja se raširi, grane se raširiše, a lišće prema suncu pustih sve ka nebesima, da hvataju svaki zrak sunca u sebe. Mogu da vam kažem da sam bio najlepše drvo u tom vrtu i najveće. Rastao sam neverovatnom brzinom.
početku sam i čuo korov kako me doziva. Optuživali su me da sam gord što idem tako visoko, što idem ka nebu. Ne treba korov da ide tako visoko. Zato sam sporije i rasto. A onda sam shvatio da oni korist od mene imaju, pa da me oni sa svojim korenjem crpe. I onda sam shvatio da treba da imam jak koren da me ne osuše. Posle više nisam čuo šta je taj korov govori. Ja sam slušao glas Gospodnji koji me ka sebi zvao. Ja sam rasto, stablo je debljalo, grane su svoj rod donosile. O, kakav sam rod ja davo. To nisu bile jabuke, to su bili biseri. Svaki ponaosob. A onda bi otpao taj plod sa te grane, pa se otkotrljao, pa se on primio u zemlju plodnu, pa on iznikao pa postao dobro drvo. Sve su po toj golotinji, sve su mladari izbijali. I od pustinje nastaje jedna prelepa i lepa šumica. Nisam ja baš bio toliko sjajno drvo. Imao sam ja i neke trule grane. Pa se u nekom delu moje kore paraziti nahvatali. Pa mi se neka grana korena počela sušiti. Pa su veverice gnezda svoja u meni pravili, navlačeći u mene svega i svačega. Ptice su me čukale, ne bili parazita i svašta izvlačili iz mene. Ali, bez obzira na to, ja sam svoj rod dao. Trava ispod mene je i dalje vikala kako ja sam ovakav ili onakav. Ja gledam, pa pod mojom krošnjom mraza nije bilo. Pod mojom krošnjom svi su bili sigurni. Jer i od vreline, od žege sunca sam ih čuvao, a oni to nisu znali. Želeli su da padnem, želeli su da me nema, ne shvatajući da bi samim tim i svoju smrt izazvali. Ali od te pustinje nasta prelepa travnjak, što je više drva bilo, to je više trave bilo. I tako sam ja rastao i donosio svoj plod. No, moram da vam se ispovedim da sam u jednom trenutku čak pomislio i da sam jedino drvo. Jer drveta poput mene nije bilo. Ni visokih, ni debelih, ni jakih, kao što sam ja. I dođe taj dan. Dođe Gospod, pa kaže, vreme je, sine, ajde za mnom. Pa me iščupa iz korena, iščupa me iz zemlje, pa me povede za sobom. Trn je se razmaknuo, a on me vodi negde, sve se vrti u meni, boli, koren više nemam, zemlju više nemam, osušio sam se. Kako mogu ja da živim ako nemam vodu i zemlju? Mislim da sam umro. Takav mi osjećaj bio. Mada ne znam ja kakav je osjećaj umreti, ko da ja umirem svaki dan, pa sad znam kakav je osjećaj umreti, ali tako bi. I onda dođe, on me dovede do jednog prelepog mesta i tu me posadi. I kaže, pusti koren u ovu zemlju i pi. I on ja uze i pusti. Odjedanput
sve u meni zasija, sve zasvetla u meni. Potpada sa mene sav korov, sva prljavština, svi lišajevi, veverice se razbežaše, trulež, grane trule, procvetaše odmah, plod posta zlatan, lišće, da vam kažem kako je to boje bilo lišće. Ja sam bio najlepše drvo koje mogu čovjek ikada da vidi. Nisam bio veći no što sam bio. Bio sam isti po veličini, ali po dostojanstvu, po lepoti. Nisam bio ni priči onom drvetu koje je nekad krasilo onaj pašnjak. A kaže Gospod, pogledaj oko sebe. Pogledam ja, oko mene sekvoje stoje. Koliko sam ja bio visok, toliko su oni bili široki, a koliko su oni bili visoki, to moj pogled videti nije mogao. Ja sam bio kao maslačak u borovoj šumi. Mali, lep, ali mali. A sekvoje oko mene, kaže Gospod, vidiš li ti koliko je ovo drveće? A ja šta ću, plačem. Vidim. Pa ga pitam, pa što Gospode, ja nisam mogao da porastem toliki? Pa mnogo si se, kaže, zanimao zemljom. Mnogo si gledao dole u travu. Nisi rasto naspram mene, no si rasto naspram trave, pa kad si postao 5 put veći od trave, tebi bilo dovoljno. Umesto da si gledao da rasteš u nebu. A kakva je ovo zemlja? Pitam ga ja. Pa to je zemlja iz koje si ti iznikao. To je zemlja vaskrsenja. A šta je ovo u zemlji što me čini ovako jakim i neverovatnim? To ćeš sad videti. Prođe Gospod, okrenu se od mene, sekvoje se razmakoše, a on stade usred vrta, pa se pretvori u prelepo, veličanstveno stablo, ogromno veliko, koje je planetu preraslo, koje se u vasionu pružilo, zasvetlilo je sve što postoji. Njegove krošnje natkrivale su sve šume i planete, a vasiona kao jabuka stoji na njemu. A sve jabuka do jabuke, sve svetovi do svetova, kao plodovi njegovih grana. Pokloniše se i sekvoje, pokloniše smo se svi mi, i mali i veliki. I tad shvati da je to drvo života koje je u sred raja stajalo, koje je svima život darovalo, od koga kada jedem i pijem činim se življi nego ikada pre. Tada sam, braći i sestre, shvatio da nisam trebao u životu da se mnogo osvrćem oko sebe, već sam samo trebao da gledam u Gospoda, da je on taj koji me vaspita na sve moguće načine i baca u trnje i podigne kad padnem i isceli kad se povredim. Kroz smrt će me provesti, ali ne za smrt, no za život večni. To drvo života mi je dalo nadu i probudilo u meni onu pravu emociju. Da samo stremim prema nebu.
to. Sjetio sam se toga dok sam bio na Liticama okružen drvećem, pa shvatio da smo mi ljudi ništa drugo nego ko drvo. Odrvenili, okorenili u životu, svaki svoj plod treba da da, svako se otima da dođe za svoj zračak neba i da dođe da uhvati malo sunca koje život znači. Tako, braći i sestre, i sve nedaće i iskušenja i stradanja u životu shvatimo kao pouku. Ako niste čuli, osjetili ste, zemljotres je ove godine zadesio svet. Potresao se svet, pa se poplašio. Kad je došlo da se zveri puste, pa se svi razbežaše, pa trče u krug. Šta nam je činiti? Svi pitali, pa šta ćemo, pa kako ćemo, pa gde ćemo? Pa svi krenuli da traže savete jedni od drugih. Pa neki krenuli da pričaju, neki da pametuju, neki ovako, neki onako. Oni koji su na stradanje navikli, oni koji su na trnje navikli u životu, ovo će prihvatiti kao jedno smirenje i preteći će do nove lekcije. I uvek je nova veća, jača, bolnija, no kad čovek nije navikao na trnje, kako će da nađe smirenje u ludilu? Svi su smireni. Svi pričaju o miru. Niko ne zna šta je to. Smirenje se u nemiru dokazuje. Ja nikad nisam bio smireniji no sad. Kad sam ove godine bio ispred hrama Vaskrsenja Gospodnjeg, a ispred mene stojalo na desetine hiljada ljudi, ja sam rekao da ovaj mir koji je vladao do sada u meni budi nemir. I to sam rekao tako jasno i glasno da su odzvanjale, cijela Podgorica je odzvanjala, a i šire i duže. Kakav je to mir kada mi u jednom gradu od 15.000 stanovnika za godinu dana pričestimo 2.000 i to koliko istih ljudi. Kakav je to mir kada mi za Božić dođemo u crkvu zbog badnjaka ili zbog vatrometa, a ne zbog Božića, zbog Bogića, zbog Hrista rođenog, spasenja našeg i nade. Kakav je to mir u kome ljudi slave mrsnu slavu u postu? Ne, takav mir u meni budi nemir. Bio je to februar mesec ove godine. Onda sam se pomolio Svetom Vasiliju da pomogne, da nas probudi, da vaskrsnemo. Vratio sam se i dođe nam ovo stradanje, ovo trnje. Šta bi? Šta bi? I onda ja reče, Gospode, zaista gledaš u nas. Motriš. Sad ćemo da vidimo smirenje. I onda nasta svetski nemir. Nisu ljudi bili spremni za tako nešto, nisu se trenirali.
Pa šta smo mislili? Da ćemo da živimo happily ever after? Srećno do kraja života? Pa to samo ima u bajkama. Kakav bi to Bog bio kad bi nas pustio da samo jedemo, pijemo, spavamo i sve to tako u krug celog svog života? Još na sebi noseći mnoštvo korova, problema, grehova i svega, a crkve prazne. Pa se pobunili oni što u crkvu i ne idu, što su crkve zatvorene. Pa se pobunili i oni što se crkve odrekli, što su crkve zatvoreni. Pa oni koji su sami izašli, oni koji su istarani, oni koji su svakako ne crkveni u životu, njima su crkve smetale. A im je Hristo zasmetao. Da. Zverke su to. No, idemo smireno, idemo polako. Sveti Pavle se radovao kad je išao u smrt. Sveti Pavle se radovao kad je išao u smrt. To je smirenje, braći i sestri. Smireni smo i kad stradamo. Dostojanstveni. Jeste, brate. Tako je. Šta sad da radim? Ja nakon što sam objavio da imam problema sa plućima, koje imam odavno, toliko sam od vas dobio mailova i poruka, recepata kojim se leči astma i bronhitis, i hvala vam na ljubavi vašoj i na brigi vašoj za mene, ali te naše bolesti su tu da nas mire, a ne da kukamo i da patimo i kako nam nešto fali. Moja ta astma, viš, to je ženskog roda, vas da te guši, ne da ti da dišeš, je li tako? Ta astma, ženski rod. Da ne kažem nešto za tašte, sad nije ni bitno, no ona je kao moja torbica jedna. Uzmeš torbicu i nosiš je sa sobom. Da je ti, tu i ona s tobom. Reče apostol Pavle, dade mi se taj žalac u telu. I za njega sam 3 put molio Gospoda da odstupi od mene. Ali on mi reče, dosta ti je moja blagodat. Znači, ta bolest, pošto je sveti apostol Pavle bio bolešljiv, to ti je, suoči se, bori se, nosi, trpi, istraj. Tako ti je. Deca te gledaju, čoveče, pa kad vide kako majka i otac plaču, što se razboleli, onda oni uče. Pa umesto strahu Božijem ti ih naučiš strahu svetskom. Šta ćeš onda? Uznemiri se srce maleno, a vi ste tu vodu uzburkali. A ko misli još o deci? Mi još mislimo za sebe da smo deca. Tek kad ljudi postanu, onda se mi setimo da se nama ne sviđa ili sviđa kod njih ovo ili ono, a shvatamo da su oni ogledalo naše. Sećam se jedne drugarice koja je rekla da je kao mala zapisala sve što ne bi voljela da radi i da bude u životu. I stavila negde to i spremila. Zapisala to u dnevnik. Ne želim da budem ovakva, ne želim da budem onaka, ne želim deci da branim da imaju životinju, ne želim da vičem na decu, da ih teram da rade ovo, da teram da rade ono i tako dalje. Udala se umeđu vremenu
I nađe ona taj dnevnik i kaže, plakala sam, kaže, oče, non stop. Cijel dan. Što? Sve što sam rekla da ne volim i da ne želim da budem, sve sam to postala. Dete iz nje je otišlo. Ostao samo čovek. I onda tako svoju decu učimo, nemoj ovo, nemoj. No onda deca svoja imaju svoje neke detinjarije i mi umjesto da im to zadržimo, da im damo nešto drugo, i tako ide s kolena na koleno, iz duše u dušu. Tako, braći i sestre moje, vi koji bolujete, vama koji boluju, tako je drugi oko vas, u Gospoda da se uzdate. On je naše spasenje, on je naše vaskrsenje, on je naša radost. Ne možemo po zemlji da hodimo, a da u sebi zemlje nemamo. Mora da nas muči nešto. Moramo da imamo nešto. Kada Gospod dođe po nas, a to će nama biti sudnji dan, poslednji dan, onda će nas osloboditi tih muka. Doće vaskrsenje naše, doće spasenje naše. A nećemo sad o tome. Sad ćemo da se fokusiramo na naš život i na ono lepo u životu. Pa nije valjda to naše bolesno stanje jedino što nas muči u životu. Ako je to naš život, ako nam je bolest naš život i naše stanje tela, onda smo mi propali mnogo dublje nego što mislimo. Šta da izlečiš čoveka sad ovoga momenta više da nije bolestan? Šta bi bilo onda? Šta bi to promenilo u njegovom životu? Vratio bi se da postane stari. Jedan me je pitao, što onda ovo traje ovako dugo? Misleći na Crnu Goru i ovo stanje. Pa da se narod učvrsti u veri. Krenule su litije, sve je to u redu, ali liturgijski, u postu, u molitvi, u psaltiru, da se učvrstimo, ne u kafićima, kladionicama, facebookovima i šta ti ja znam, četovima i ostalo. Da se učvrstimo u veri. Onda kad Gospod vidi da si ti navikao na to trnje, onda će da te izvuče, pa će da ti isceli te rane. Ali mi, braći i sestre, nemamo mir. Tražimo vazda neki način da izađemo iz svega ovog. Pusti Gospodu. Pa zar mislimo mi da znamo više od njega? Zna on zašto, šta, kako se radi. Kaže mi neko, oče, vi rekoste u jednom trenutku da pustio neko bolest na nas ko nam ne misli dobro, a vamo kažete da Bog to blagoslovio. Kako to sad? Znači da to Bog nam ne misli dobro. Nije, prijatelj. Nego Bog blagoslovio to trnje. Tebi se tako malovernom, tako nesmirenom učinilo da to boli, da to nije dobro za tebe. A to je zato što ti si onaj što nije teo da uđe u trnje. Što si baš da išao okolo, uzdajući se u svoje noge, koji su te pre ili kasnije izdale, pa te pojele, pretvorile u jeretika. Umjesto si se uzdao u Gospoda. Zamislim ja ovu našu malu muku, pa se setim muke naše po Turcima, dok su bili naši dedovi i babe. 500 godina mraka. Mraka. Nigde svetla na vidiku. A oni smireni žive kako žive. Pa ti dođe Turčin, pa ti uzme ženu prvu bračnu noć. Ti kažeš, to ne može, to nije dobro. Pa šta ćeš? Živi kako znaš i umeš. Pa sam dole sad u Crnu Goru kad sam bio, pa neki od Radovića mi reče da njegov deda imao
tri žene i sa svakom 8 dece, to je 24 dece. Nije imao jednu, drugu pa treću, nego imao sve tri u isto vreme. Pa jedan se namrgodi. Kako to može? Nije to po Svetom pismu. Nije to, druže, po Svetom pismu. To je po sili prilika. To je po zulumu, to je po vanrednom stanju, što bi rekao naš narod. Nema dece, nema naroda, sve poginulo po ratovima. Došli okupatori, okupirali ti zemlju. Ti ćeš sad, uzimaj žene te tu što su im muževe poginuli, pravi decu, deca rastu, da imaju ko da rade, da ima ko da preživi. Zahvaljujući takvim mudrim glavama koje su se tako snalazili u životu, u ratu, u trnju, u ludilu, u mraku. Preteko smo, kao nacija, 500. Ko bi preteko, recite mi, molim vas, koja bi nacija pretekla 500 godina pod nekim bilo kojim vojskama i silama? Šta su sve naše vladike radile tada? Šta su sve naš narod radio da bi preživeo? Kako se dovijao? Pa onda dođe komunizam, pa sveće sakrivaj, da ne vide da slaviš, pa ovako, pa onako. A mi se raskukasmo. Raskukasmo se, raspile smo se, poplaši smo se, sve mi strah nacije obuze. Pa me zovu svaki dan, od 50 do 100 mailova dobijem svaki dan. Od toga 50% imam strahove. Ne mogu da se oslobodim strahova. Pa kako ih i nemo kad si u mraku? Nikako u svetlo da iziđeš. Nikako ka Gospodu da kreneš. Vera jedino razgoni mrak. Sve Jovan Zlatusti to pričao, ko da ima ko da čita, on bi to znao. Suprotno od vere je strah. Čim imaš strah, znači nema vere. To ti je.